Ja sam te držala zatočenog 5 godina. No ko te? Aj majke ti, pusti to. Jedna. Ajde, ti bila u komforu 5 godina zatvorena, nisi bila srećena. De, pusti me majke ti, gluposti. 5 godina ja tebe sputavala da se vidiš sa nekim. Jo, Bože, pa to smo rešili malo pre, jebem, ma, prošle godine smo ovo već pričali. Zar moramo i ove? Odjednom svi pred kamere mogu doći kući, niko nije mogu doći. Ha, dobro, pusti, šta te briga? Ali, familija. A ti i ja imamo odnos. Pusti to, nemoj ti sad... Dobro, nemam, okej, okay, ti ješ ga završiti i završi ga. Ne, ne, sa mnom nikako više. Dobro, završi ga sve jedno. Samo ćemo pričati onako kako je činjenično stanje. Nema šta ni da pričam. A mene neko suđuje, osuđivali su mene za još mnogo gore stvari, da sam ubila nečije dijete i tako to. Dobro, nemoj stalno isto vrteti, jebo te reality, više te jebo, daj, idi malo. Pregrmila, i ovdje ću isto. A pregrmi, brate mili. Šta ti ja loše radim? Komentariše se to što nije 5 godina niko sjeo u auto i došao da vidi kako to dijete živi, znaš. Pa dobro, šta to ima veze sad? Ovo se ne komentariše ništa, nego komentarisalo se. Marš u pičku materinu više. Ja sam ovdje najgora ispala po sebe, ne po druge. Pa dobro, šta je onda problem? Šta sam ja to vama uradila, bilo kome od vas? Dobro, meni jesi, malo. Šta sam ja uradila tvojom tati? Da se on meni ne javi. Šta sam ja to njemu uradila? A dobro, preživio je tako kako je preživio situacije koje su bile. Šta me boli uvo kako preživljava situacije? Pa šta te onda brigo što ti se nije javio? Jebo ti, neću sad se svađam oko čaleta, keve. Davide i s tobom da se svađam oko toga. Da jesi normalna, jebo ti. Ne, ne, boli uvo. Šta je problem, jebo? Šta sam ja to njemu uradila da se on meni ne javi? Toliko si uveličan, toliko si ti kao šta? Ma šta tebe boli, jebote? Da ne znam šta je sa ni mojim roditeljima, da oni veličaju i dalje. Koga veličate vi? A kome veličaju? Ljuba i svi ostali, koga veličate vi? Pa dobro. Ovog ovdje. Tebe mi hoćeš usam novu godinu. Vi veličate. Da si mi živa i zdrava. Hvala te. Godina. I želim ovu godinu da budeš srećna, besprekorna. Hoću. Hvala ti. E, to ti želim od srca, majko. Hvala ti. Da ti nisam čestitao. Ispod yes. Da ti nisam čestitao. Ječi to najmoj otac dizao druge ispred mene. E, daj, mene podigni da ti ja budem najbitnija, nek sam odgovana. A kome nisi bila najbitnija? Ne mlati, odgovana majke ti. Odgovana da ti ja budem. Ne druge da dižeš, pa vidiš drugi. Vidiš kako se drugi ponašaju. Dok sam ja u krevetu. Šta i boli uvo? Košuljica, cipelice, ja, farmerice i žukica. Ja, ne. Jedno pivo, drugo pivo, treće pivo. U prolazu kad se ide po pivo, srati se do mene. Molim. Šta misliš da sam ja luda? Mene slušaj šta ti ja kažem. Pusti mi se patetike i ostali patetika. Stvari. Patetika? Budio sam te u 10. U 11:30. Pa pre pisma, pa za vreme pisma, pa posle pisma, pa doneo hranu, pa jednom, pa drugi put, pa treći put, pa i Dino, pa Matora, pa Matora, pa Dino, pa došli ti čestitaju novu godinu, svi oni, pa Lux, pa... Pa dobro, ti napravi kako tebi govore, meni ne interesuje, sad ću uopšte da kažeš, niti da praviš. Žao mi je. Ali ono što je istina, istina je da sam non stop dolazio po tebe. Non stop. I da sam na kraju rekao da znam kako će biti, ćeš mi prebaciti što sam ja otišao. Šta sam ja trebao da spavam? A smeta ti kad spavam? Šta tebi šta, ako ne kapiram uopšte ništa? Ja dolazim non stop da te budim, da te podignem, kažem ti, ajde, nemoj sama, šta ćeš tu? Ustani, podigni se, sredi se, obuci se. Najlepša si, najbolja si, idi, izađi vama, svi se sredili, ti se urorala. Vidjela sam ja kome si ti pokazao ko je najljepši i najzgodniji i ovakav je. Da, vidio sam ja kome si ti, ajde jebem mu više prebacivaj, ajde. Samo ti svoju priču gledaj, pusti ti moju. Pusti ti mene onda u pizdu materinu. Ja sam tebe pustila. Pa dobro, ne, što se tiče priče. Što radiš ovdje? Pa ne znam, ne mogu da to ostane. Znaš ti, ti vrlo dobro znaš šta radiš. Nemoj od svega praviti, ja nemoj od svega da praviš. Ti vrlo dobro znaš šta radiš. Vrlo dobro. A što si takva?
polako. Evo, polako, pokazat ćeš ti svoje pravo lice, vidjet će ljudi. Aj, Bože, toliko je više. Jedna tista. Kad izgubite sve ono što vam je bilo vrijedno, onda se sjetite. Da, ajde, ja non stop ti titran tu. Non stop, bre, jebote, nije te sramota da budeš takva više. Non stop, dolazim ti cijeli dan, danas jebem u mamu u pičku. I posle se i sjedimo normalno i kažeš, idem deki da spavam malo, da odmorim. I ja kažem, okej, okay, budi, ja te budi. I ti ustala nadrkana, druže, kao da ništa pričali, nismo kao da si 65. osoba. Yes. 100 osoba. A budi, idi, značiš ti ko tebi odgovara, prijat će ti svi drugi osim mene, nema to veze. Ja da sam spavao, tebi ne bi odgovarao. Yes. Ti pokazuješ sebe. Ti pokazuješ da sve ono što pričaš je laž. Šta? Sve pokazuješ. Šta? Čime? Sve. Šta je laž? Nemoj da lupaš glavom kad dobiješ pitanje. Šta je laž? Nemoj da lupaš šakama. Šta je laž? Nemoj nogama. Šta je laž? Nemoj skačeš u bazen, u jezero. Šta je laž? Šta se svađaš sad? Nemoj, nego tako kako si sad mangup u toj jaknici i to kako sjediš i držiš cigaricu. Tako budeš mangup kad ti dođe Milan. Dobro. Znaš, onda budeš mangup, ski odgovoriš. Hvala, Sale, također. Sve najbolje. Onda budeš mangup. Za šta? A koje pitanje? Mangup, a daj mi pitanje, kraja. Daj mi pitanje, koje? Budi mangup a koje? Do kraja. Nemoj me samo provocirati, koje? Nemoj meni da dolaziš ovdje kad me vidiš samu, da meni prosipa žrtvenog muškarca. Ja. Koji pati, koji mi je žao što ga preljubnica, što preljubnica sjedi sama. Nemoj meni da glumi. Bože, šta ti se istripuješ u svojoj glavi. Nemoj, ja sam te celu noć budio, smrdlj, ona nemoj jedna bezobrazna. Nemoj meni da glumi. Cijelu noć sam te... Da vam ja ne bi počela da glumim ovdje, da ne znate gdje ste. Lupate na kapiju svaki 3 minuta. Kad vam ja krenem da glumim. Ne, pa ne mogu mi presirati uopšte. Tvoje, tvoje je. Tvoja je sreća. Tvoja je sreća. Šta? Što se ja kajem za svoje stvari. Samo to. I ništa više. To je tvoja sreća. Dobro, u prevodu. Znaš. U prevodu. Inače, u prevodu. Bi dosta sjedio zagrljen i plakao. Znaš. Svaka, diskvalifikovala bi me, šta? Diskvalifikovala bi te. Aha. Znaš. Moja sreća što se ti kaješ, znači da se ti ne kaješ za stvari koje si uradila, ti bi dalje radila nešto na drugoj strani koje bi stvari mene povređivale. Pa ne kapiram. Tebe, govno jedno, ne može ništa da povredi. Molim. U životu. To si dokazao svim svojim postupcima. Ja, a što praviš od mene ti da sam loš? Ti si dokazao. Da sam... Nemoj, to majke, ti ja raditi. Ja pravim od tebe da si loš. Da. Ja pravim od da. Tebe da si loš. A ne znam što imaš gađanje neko. Šta, koja je poenta? Koja je poenta uopšte ja, tvoja? Što sam ti odvratan? Odvratan. Što? Odvratan. Što? Zato što si smrad. Što sam smrad? Zato što si smrad. Što? Zato što te volim. Ti mene sam zbog toga smrad. Ti mene što voliš. Te ne vređam, sam zbog toga smrad. Ti voliš što, samo što te ne udaram. Sebe. Zbog čega sam ja smrad prema ti tebi? Ti voliš samo sebe. Zbog čega sebe. Sam ja smrad prema tebi? To će se dokazati vremenom. A dobro, ti dokazuj vremenom. Dokazuj. A dokazuj šta dokazat hoćeš. Dokazat će se vremenom. Ja se ne bojim bilo kakvog kod tvog dokazivanja. Kod tebe samo ja, pa ja. Ja, pa ja. Ja se ne bojim ja, ni jednog pa ja. Tvog dokazivanja. Da dokažeš šta hoćeš. Bojiš se ti svega. Ja se ne bojim svega ničeg. Svega se ti bojiš, ali ti dokazuj mene kako god. Ali za realiti pa ja da se bojim, ja bi ovdje otišao bi sad. Pokazao si ti čega se najviše bojiš. Čega? Ovoga. Para. Toga se ti najviše bojiš. Onda para. Kad si rekao da ti se kartice uzmu i ovo i ono. Toga! Šta si tu? Ti si rekla uzet ću ti sve pare. Toga se najviše ti bojiš. Pa ti si rekla uzet ću ti sve pare. Toga, to je rekla, tebi. Ne, nego si ti rekla uzet ću ti sve pare. To je tebi, jado. Ti si rekla uzet ću ti sve pare. Koja ljubav, kakva crna ljubav. Pa da, kakva ljubav. Ne, nisi ljubav. Mogla da živiš tamo normalno, nego si htjela od mog honorara da uzmeš, to si bila rekla. A rekla si uzet ću ti sve pare što si zaradio, sve pare koje zaradiš su moje pare. Ti odavde nemaš ništa, da ti nije bilo mene ne bi bio ovdje. Ja sam te stvorila, ja sam te napravila i sve što zaradiš ja ću da ti uzmem. To su bile tvoje reči.
Nemoj pominjati stvari gde si ti prva nešto pričala i potezala, bre. Govorila si oko, ja ću da ti uzmem sve. I ti sad mene vraćaš na neke stvari, ne kapiram, bre, uopšte. Da kao mene stalo do para, do kojih para meni, bre, stalo? Do kojih para, bre, meni stalo? Tebi. Meni stalo. Tebi je stalo do gaća na guzicu koju imaš. Meni je stalo da... Tebi je stalo do gaća na guzicu koju imaš. Ti znaš da je do meni ni do čega nije stalo osim do tebe. Kakva si smrad, onaj jedan. Znaš ko, sama si me molila da kupim sebi. Rekao sam, neću ništa kupi sebi sve šta ti treba. Ja neću ništa da kupim. Ne treba mi, ništa mi ne treba. I sama znaš da je to tako. Da ništa nikad nisam htio, niti imam neku omiljenu stvar, niti da mi je sve jedno da li ću pojesti, popiti, obući se ili bilo šta, da mi je neinteresantno sve osim tebe. I ti si toga svesna. Ti si toga svesna. Šta sam ja u životu hteo, bio željan, čega? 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 Pustite svoje kose, pogledajte kao. Čega sam ja bio željan? Finansijski ili bilo kako, čega? Evo, ljubav. Osim tebe? Ljubav. Nemoj to raditi. Ljubav si. Nemoj to raditi. Nemoj to da radiš. Ljubav si. Nemoj to da radiš. Ljubav si. Dobro, nemoj to da radiš. Ljubav. Ja ti sad kažem, spusti malo lopu. Ja sam karakondžula. Ja ću tek sada budem. A ti namjerno... Evo, od 1. januara danas kad je nastupio, postajem još gora. A postani, jebe mu mamu, radi. Još gora. A radi šta hoćeš. Što Ljubav kaže, kuću naopako da okreneš, mi ćemo da te volimo. Znaš, niko... A neka te voli! Niko od mojih nije došao i rekao nemoj ni ovo, nemoj ni ono, nemoj ni ovako, nemoj ni onako. Ja tebe niko nisam prevario. Ne ja vrati tebi... se na pravi put, ni ovo, ni ono. Ja tebi nisam skakao za glavu. Moj, ja tebe nisam prevario. Ja ništa s drugim. Nema veze. Pusti ti to. Najgora sam bila. Pusti ti to. Najgora za sve vas. A šta ti je, sad sam ti ja kripo, već imali ovu raspravu, bre. Koji je tvoj problem? Dobro, podržavaju me svi toji. Nije problem u meni. Nije problem ni u tebi. Šta je on s tim što tvoj otac uzme po mene pozdrav? Jesam ja bio loš prema njemu? Nemoj da ga spominješ. Jesam ja bio loš prema bilo kome? Nemoj ni ti da spominješ. Jesam ja bio loš prema bilo kome? Šta ja da ne spominješ? Jesam ja bio loš prema... Šta ja da ne spominješ? Jesam ja bio loš prema bilo kome od tvojih bre? Šta ja da ne spominješ? Nemoj spominjati nikog od mojih onda. Što? Što bi spominjala? Što? Što? Što da mi rak pojede maternicu? Što da dobro, šta, okej, okay, da pominji sve. Što da mi ne nađu u kanalu? Dobro. Što? Dobro, pa ja to ništa nisam porekao. Što? Jesam ja ti sve ljude ugostila? Jesi i? Sve ja zaslužila sam. I šta se treba, čem danas, ja mjesec da, dana, da, svaki dan jedno te isto? Ne obrati. Jeli? Šta da sam ja te... Da meni neko psa ne dovede. Jao. Do pa i meni je krivo što nije tebi došao. Tebi krivo. Tebi krivo. A meni krivo. Ne, tebi je krivo. A ti bi tog istog Tedija sutra nabio nogom, kakav si, koliko si ga volio. Pusti meni te priče. Kako te nije bre sramota? Kako te nije sramota? Ti, ja Tedija nisam... Ja, ti ideš iz krajnosti u krajnost. Toliki bezobrazluk im... Ja ne znam što ti mene mrziš. Opet ti se vraća ono kao kad si bila sa ovim u vezi. Da, vraća ti se to. Što ti mene mrziš, bre? Mrziš. Šta sam ja tebi uradio, ti meni kao prebacuješ i Tedi i ostale stvari. Ja dolazio celu noć, ti dolazim, ti meni prebacuješ kako stvari, bre. Dolazi? Šta kako, budio te non stop, bre, pičko, jedna, dolazio, budio te non stop, stojao tu, ma ja sam dolazio da te budi. Dolazi, on je meni pleše, kao, ja. On kao pleše.